Eva Ras je glumačku karijeru započela 60. godina 20. veka, a najveću popularnost je doživala u kultnim ostvarenjima Ljubavni slučaj ili Tragedija službenice PTT i Biće skoro propast sveta. Ona je prva jugoslovenska glumica koja se obnažila pred objektivom, pa mnogi pamte scenu u kojoj Eva potpuno naga leži u postelji sa mačkom na sebi. Gluma je oduvek bila njena najveća ljubav, toliko jaka da je želela da bude popularnija od Grete Garbo. Ja sam htela da budem veća od Grete Garbo, a kad to kažem, svi me pitaju a ko je Greta Garbo. Jer sad više niko ne ide u kinoteku, u kinoteci se to ne prikazuje, da je prošlo 100 godina i pojma nemaju ko je Greta Garbo. I Bog je veliki, ja sam srećna što nisam postala Greta Garbo, jer je to, ona je toliko patetična da je to nepodnošljivo. A ja celog života govorim da je vrhunac glume da glumac ne glumi, nego da živi tu ulogu, da on bude ta uloga. I dalje važi za osobu bez dlake na jeziku, pa je i kao mlada glumica na početku karijere znala da kaže ne. Eva ne krije da je često dobijala nepristojne ponude koje je mudro odbijala. Ja mislim da je Bog to tako napravio, da mužjaci se nude, a ženke moraju biti i mudre i jake da ako im se ne ide sa tim mužjakom da se odupru tome. I to je ponekad teško, ali to je uvek moja privatna stvar. A najčuvenija moja ružna ponuda je bila kad me je Tito zvao na Brione za vreme Pulskog festivala i kada generalni direktor Avala filma i producenti i svi su bili za to da ja idem i da sam ja morala da objašnjavam da sam ja zaljubljena u Rasa, da je Ras moj zvanični muž i da me uopšte ne zanima da idem na večeru u četiri oka sa maršalom. Jer kad sam ja pitala ko još ide na večeru, oni su rekli pa ideš ti. E pa ako idem ja, onda ja ne idem. I tako je nastao crni talas. I ja sam morala posle odbijanja te večere da napustim Pulu, jer sam se silno zamerila mojim poslovnim partnerima. I tako sam ja, čak mi ni kola nisu dali da me odvezu na aerodrom, nego sam išla autobusom, a Angel Miladinov, koji je bio čuveni reditelj onog ekran na ekranu Zagrebačke televizije, on je sedeo do mene u autobusu i naravno ja sam znala ko je on, on je znao ko sam ja. Posle smo i snimali zajedno njegovu emisiju i čuo je on i za to da nisam otišla na večeru i rekao je, Eva, to neće na dobro izaći. I ja sam rekla, ali Angela, ja ću i posle maršala biti glumica. Ne mogu ja da ne idem na pozorišnu predstavu, da izneverim mog muža koga volim, da ja pljunem na sve što volim zato što me maršal zvao.